Čača uživo na televiziji. A, Čača. A šta će izvanka, samo rpa željeza? A, ja bar lica od maksa. Hajde upadaj, ne pizdi više. A žedan sam. Čuješ li? Molim. Ja molim. Jesam. A evo me, idem kroz kaštele, eto mene, brzo. Če je malo mate luda čovka. Omeći s ceste kako ću proći.